Dobar dan, srećna nova godina. Hvala takođe. Ali hranite tako stalno? Da. Svaka čast. Ništa mu. Ovo ih plaši. Sad će da ih istere. Ništa. Jer ono životinja mora se nahraniti. Da. I to stalno dolazite ovako? Stalno, da. Kad, u koje vreme? Obično da. Stalno, tako ono. Unuk baca tamo, ali mora. A gde živite? A? Gde živite, u kom kraju? U Kozareku. A, pa ste daleko. Pa nije daleko. Evo ga. Što se histerao, bre, kuca? Nije tvoja. Nije. Kako se zovete dobri čoveče? Ja? Aha. Boban. Bravo, brade. Svakam čast. A ove kuce ovde spavaju, a? Život. Život na trgu. Ode kuca. Evo pek vraćaju se. Skupe se mnogo, a? Ima ih sve više. Ima, da. Divlji golubovi. A? Je sve divlji? Da. Pa to može se pripiti tome? Može, tako. Kako da ne. Je li imate kuće neke životinje? Ima. Golubovi ima, nisam. Jeste golubari ili niste? Jesam. Da. A? Jesam, jesam. Pa ima li tu nekih koji mogu da budu dobri golubovi? Ne. Koji su to? Pa nema ih tu takvi. Koliko imate vi golubova kuće? On ima 60, sigurno. Svaka čast. Nisam brojio, ali od prilike. To je velika ljubav. Pa kako ne. Ja od malena sam počeo da čuvam. Svaka čast. Bravo.